odnosima Srbije i Crne Gore i u kom pravcu će se oni razvijati, sa Nebojšom Lazarevićem iz Centra za evropske politike razgovara Lijana Stanković. Da li je samim tim što je Srbija prva zemlja regiona koju je posetio kao predsednik Crne Gore, Jakov Milatović okrenuo novi list u odnosima dve zemlje? Kako su dvojica predsednika odgovorila na sporna pitanja sa druge strane, o tome razgovaram sa mojim gostom. Hvala vam najpre što govorite za Tanjik. Hvala na pozivu. Kada ste pogledali danas obraćanja dvojice predsednika, koja je po vama poruka negde najjače odjeknula? Pa vi ste sada pomenuli kako je Srbija prva zemlja koju je on posetio u regionu. Ja mislim da veću simboliku ima činjenica da je on prvo otišao u Brisel, a onda prvo u regionu došao u Beograd. To je jasna poruka da sa Srbijom ozbiljno partnerstvo, možda čak i da Srbija bude stariji partner u tom partnerstvu, što je i prirodno, ali 15 puta veća, ali samo na putu ka Briselu, na putu ka Evropskoj uniji. Mi smo kao dva pregovaračka tima Srbije i Crne Gore, čak i za vreme vlasti Mila Đukanovića, jako lepo sarađivali na nekom tehničkom nivou. Sada mislim da je to recimo odličan primjer i odlična prilika da se recimo na tome počne, da dva pregovaračka tima zajednički prave strategije, razmenjuju informacije, razmenjuju taktike, razmenjuju čak pregovaračke papire. Ne vidim tu ništa neprirodno, manje više isti jezik, isti propisi, ista pravna kultura. Da li je postavljanje ambasadora taj neki prvi konkretan korak? Prema mojim informacijama to je već dogovoreno i završeno, tako da se vratno čeka samo formalno da se vlada Crne Gore izglasa u parlamentu i da ona mora da predloži predsjedniku ambasadora. Tako da mislim i obrnuto da će i naši odgovoriti postavljanje novog ambasadora. I ono što smo mogli da vidimo negde, da su i srpski mediji kandidovali kao temu izručenje Svetozara Marovića, odnosno pitanje Kosova, a crnogorski izručenje Svetozara Marovića kao ključne sporne teme koje su bile na stolu u Beogradu. Pa kako se vama čini da su dvojica predsednika odgovorili na to? Ne verujem da će tako neko tehničko i potpuno relevantno pitanje za odnos Srbije i Crne Gore, kao što je izučenje Svetozara Markovića, moći da kvari sada novu sreću. Što se tiče pitanja Kosova, s druge strane, sumnjam nego ubeđen sam da iko ko razmišlja o tome da bi Crna Gora mogla, da je imala snage da otprizna Kosovo, da mislim da će taj razočarati. To se neće desiti. Crna Gora ostaje, siguran sam, privržena svom NATO članstvu, budućem članstvu Evropskoj uniji, i neće smeti da otprizna Kosovo, niti to nama nešto znači. Dakle, da mi zahtevamo od nekoga ko nam je potpuno, koga bi to mnogo koštalo, koja je, da kažem, sada već ne samo partner, nego i neka bratska nacija, da tražimo da učini nešto što bi bilo ravno samoubistvu, mislim da je to potpuno sumanuto. I ono što je Jakov Milatović rekao jeste da bi trebalo da uđemo u cipele jedni drugima u nekom narednom periodu, pa mislite li da je to moguće s obzirom na sve okolnosti? Pa ako bratski razmišljamo, treba da uđemo u cipele jedan drugome, to je jako lepo rečeno. I upravo sam sada pokušao to da uđemo u njihove cipele i da kažem da li je moguće, recimo, da li je moguće otpriznati Kosovo, tako. Zaključak je naravno ne, ako uđemo u njihove cipele. I oni naravno uđu li u naše cipele, mogu mnoge stvari da shvate. Bitna je volja. Dakle, taj zaokret nije se desio sad, on se desio pre 3 godine kada je pao Milo Đukanović, odnosno kada je pala prvo vlada DPS-a, a kada je proletos pao i predsjednik Milo Đukanović, samim tim nestala je ta želja za izazivanjem sukoba, potpuno besmislenog sukoba između Srbije i Crne Gore. Jedini smisao tog sukoba bio je održanje jednog čoveka na vlasti koji više nije na vlasti. Sada kada pogledamo i background, odnosno prethodno sve što je radio Jakov Milatović, negde ekonomija jeste njemu bliža tema od politike. Koliko će nam to značiti u razvoju odnosa Srbije i Crne Gore? Svakako jeste. On je u IBRD upravo pokrivao te regionalne infrastrukturne projekte i to mu je blisko. Ne zaboravimo ipak da je on predsjednik Republike, da su njegovi ustavna ovlašćenja, imenovanje ambasadora, predstavljanje Crne Gore u svetu, deljenje ordenja i sl. Dakle, ne verujem da će on izlaziti iz okvira. On je sada trenutno neko ko se pita za malo šira pitanja. Oni nemaju još uvijek konstituisanu skupštinu, nemaju vladu, pravosuđe u rasulu. Dakle, on je bukvalno jedina institucija koja funkcioniše, pa je normalno da se obraća i da govori o većem broju pitanja. Ali znajući njega, on će se od septembra držati svojih nadležnosti i razgovarat ćemo isključivo sa vladom Milojka Spajića.
Koga vidite na mesto premijera kada bude formiran? Ne vidim ja, vidi svako gospodina Spajića, to je već manje više izvesno. Mene je čudilo da su oni dobili samo 26 i nešto posto na izborima. Dakle, mislim da je to jedan loš rezultat bio s obzirom na mogućnosti, ali ipak oni će biti okosnica vlade, to oko toga nema spora. Očigledno da će u vladu ući Bečić, očigledno da će manjine podržati vladu, očigledno da neće ući Dritan Abazović za sada, jer je taj lični spor između sada već premijera izvesnog i Abazovića zaista dosigao neverovatan nivo. I to je to. Srpska koalicija najvjerojatnije neće ulaziti za sada i imaćemo jednu vladu sa veoma, veoma tankom većinom. Ali podsjećam vas da je tanka većina srušila Mila Đukanovića od 41, bukvalno. A koliko cenite da će vlada potrajati, pošto Crnoj Gori sada treba i stabilna vlada? Verujem se, 4 godine. Ukoliko, naravno, šta može da se desi? Može da se desi i onaj srpski scenariju iz 2012. do 2014. da krene neka borba protiv korupcije, da u toj borbi protiv korupcije padne jedna velika glava, jedan veliki kapitalac, da sa 26, sećate se da je Vučićeva većina 24 samo skočila od jedan put na 40 i nešto nakon tih nekoliko korupcionaških afera. I to može se desiti u Crnoj Gori, ukoliko se Milojku Spajiću, kako se zove, procenti porastu s 26 na recimo 36, on se neće libiti da raspusti parlament i ide na ponovne izbore. I s obzirom na tu konstelaciju snaga, da li vidite Crnu Goru u otvorenom Balkanu? Da, moram da kažem da vidim. Meni nikada nije bilo jasno zašto se, osim želje za proizvodnjom sukoba, zašto se Crna Gora do sada toga libila. To je jedna zaista korisna i normalna i od Evrope podržana inicijativa u kojoj su ušli, pazite, Srbije i Albanije su promoteri toga. Da li je Evropi nešto milije od toga, a da se Crna Gora protivi. To je bilo očigledno Milo Đukanovićevo, kako da kažem, želja da još na jednom temi pokuša da zamuti vodu. Sada mislim da će oni razmisliti i da će se uključiti u tu inicijativu. Koliko je to bilo i lično, a ticalo se odnosa dvojice prije? Da, sigurno i lično, ali pre svega politički. Pre svega želja da ništa što dolazi iz Beograda ne može da bude konstruktivno. I sada ako nešto dođe konstruktivno, vi imate problem. Hvala vam na razgovor. Hvala vam na pozivu. Gost Anjuga bio je Nebojša Lazarević iz Centra za evropske politike.